E sad, kad se pravi testo za obrok u Vojvodini, pa da je tako slano kao to sa kupusom, onda je uvek dobro da se napravi i neko slatko testo. Uz testo sa kupusom, odnosno posle testa sa kupusom, koje je onako jako masno i začinjeno biberom, prijalo bi testo sa grizom. Tako da kad mesite, možete da umesite malo veću količinu testa i da vam ostane i za ovo testo sa grizom, za taj slatki deo, da možete i da se zasladite posle. Šerpu treba zagrejati, sipati malo ulja. Čim se ulje zagreje, u ulje ide griz, koji se samo prži na ulju, ne treba jako dugo, ne treba dodavati vode, samo ga treba ispržiti. Vatra treba da je lagana, stalno mešajte da ne bi zagorelo. Nekih 5-6 minuta, to će biti sasvim dovoljno. Ovo testo sa grizom je slatka varijanta jer posle ćemo dodati i šećer, ali osim šećera u gotovo pripremljeno i pomešano sa rezancima, u to testo može da se doda i neki pekmez po volji, kako ko u čemu uživa, da li je to kajsija, breskva, šipak, šta imate u kući ili šta volite. Lepo je da se doda i pekmez. Ali to je tek kod konzumiranja. Griz je upržen i sada ću dodati šećer. Isključiti i u tako vruće, dok je još tako vruće, lepo dodati dobro oceđene rezance, skuvane, jeli, gotove oceđene rezance, da se taj griz sa šećerom lepo zalepi za to testo. Vreme je da se naprave rezanci za njega, za koje će mi biti potrebna 3 jajeta i kašikica soli i brašna koliko bude bilo potrebno za ta jaja. Testo treba umesiti što čvršće, jer se s njim onda lakše radi, lakše se seku rezanci, uopšte se lakše vlada sa tim testom. Svako ko proba jednom sa domaćim rezancima uvek će reći da je lepše i ukusnije sa tim domaćim testom. Ovo je otprilike to. Spremite samo malo hladne vode da povežete. I sad ga treba umestiti dok se lepo ne odvoji od prstiju i ne postane glatko. Evo ga, to je to. Testo je
dobilo jednu lepu glatku masu, prilično je tvrdo i sad ga treba razviti što tanje. To je posao od kojeg lagano krenu grašci znoja malo sa čela, ali vredi. U Vojvodini je naročito cenjeno testo, rado se jede, često se jede, mnogo se mesi i svi volu domaće rezance u svakom jelu, da li je to slano ili slatko jelo, nije bitno. Dok mesite testo i razvijate ga, za to vrijeme možete staviti vodu da se greje. Taman dok završite, proključat će i voda i može da se zakuva testo u vodi. Ovo je ta debljina testa koja je potrebna za rezance. Sad se to navije ovako u klagiju, podeli uzduž i prave se rezanci. Sad rezanci mogu biti baš rezanci da su ravni, a i ne moraju da budu. Ja ću seći ovog puta testo u trakice prvo, a onda u trouglove. Za ovo jelo je lepše da je testo malo krupnije. Zato pravim trouglove. Što je čvršće testo umešano i tvrđe, to će vam se manje lepiti. Ovi rezančići kad ih pravite, praktično se neće ni lepiti. Lepo će se odvajati. Zbog praktičnosti sipanja u ključalu vodu, testo obično stavim na tacnu i iz nje mogu lakše da ubacim u tu ključalu vodu da se kuva. Inače, ovako pripremljeno testo ne mora odmah da se kuva. Ono može da se raširi na neki stoljnjak i da se osuši. I tako osušeno testo možete pripremati bilo kad. Za dan, 2, 3, može da stoji kao i rezanci za supu. Znači, ne mora odmah da se priprema, ako niste u mogućnosti i fali vam vremena, možete dan ranije ili par dana ranije da ga napravite, osušite i kad dođete kući, kad ćete pripremati bilo koje jelo, samo ga zakuvate u ključaloj vodi. Evo, kao što sam rekla, dok sam završila sa testom, voda je proključala i tu ću staviti kašikicu soli u vodu i rezanci mogu da se kuvaju. Posle 10-ak minuta testo je se skuvalo, podiglo se gore, ostavit ću ga poklopljeno još samo minut, isključiti, poklopiti, minut nek odstoji i onda ću ga procediti. I evo, rezance su u grizu u koje možete da dodate pekmez koji volite. U mom slučaju to je pekmez od kajsije sa ovim testom. Jedva čekam da ga probam.